Mnoga istraživanja pokazuju da okruženje u kojem se uči i ambijent u učionici ima bitan uticaj na postignuća učenika. Ako je tako, učenici ekonomsko-trgovinske škole Vuk Karadžić u Staroj Pazovi imaju sada dobre uslove za učenje. Kupili smo kompletno nov nameštaj, stolove, stolice i nastavničke katedre. Škola je učestvovala na konkursu Ministarstva pravde, u proleće je bio ove godine taj konkurs, znači to je konkurs za dodelu sredstava koje Ministarstvo pravde ostaju na osnovu odlaganja krivičnog gonjenja. Na ovom konkursu Ministarstva pravde škola je dobila 1.380.000 dinara, što je bilo dovoljno za kompletan nameštaj, koji je periodično i menjan, ali već dotrajao. Na renoviranju i opremanju škole radi se svake godine kako bi se obezbedili što bolji uslovi za rad. Tako da je u prethodnih nekoliko godina dosta toga promenjeno u svim učionicama, znači od plafona do poda, jeli sve što je moglo da bude promenjeno, ostali su još da se zamene podovi u nekoliko učionica, tako da bi to onda stanje bilo što se tiče samih učionica gde deca borave, gde učenici borave, da su u prilično dobrom stanju. Škola se u skladu sa mogućnostima prilagođava i novim tehnološkim trendovima. Nabavljaju se računari, imamo interaktivnu tablu, projektore, znači nešto što može da poboljša sam kvalitet nastave i ta moderna tehnika, tehnologija, znači sve to što se koristi da bi deci bilo što zanimljivije i interesantnije na časovima. S obzirom da su učenici ekonomsko-trgovinske škole veoma aktivni u van nastavnim aktivnostima, za to im nedostaje prostor. A ovaj problem bi se mogao rešiti renoviranjem podrumskog dela zgrade, što je jedan od budućih planova, kao i izolacija školske zgrade kako bi se unapredila energetska efikasnost.